met peetje hier aan een pootje. Wacht eens, dat zit in een pootje. Ja, en alles dat je pakkest. Dat je dat. Vaak op deze, zoals ik ook op een liedje koe, je probeert dat ze deze roditelje. Nee, toen neem je dat roditelje. Zwa petor, neem je dat roditelje, dat je puno to. Dat je mnogo znači. Dat je dat radi u radni odnos, mnogo bolje bi se osjećali i sve, ali pošto ne radi, pitala na više mjesta, nema za nju posao, te to i to ono i tako, mislim. Im nedostaje prvo otac, a drugo, mislim, ne znam kako da kažem, novac dovoljno, mislim, kao i drugi sve da potraži i jedno drugo. Mislim, financije, eto, to skraćeno financije, dovoljno nedostaje, ali ipak hvala da Boga, svi smo živi i zdravi, kako umemo, tako se snalazimo.